Jeste vi normalni? Iskreno, to vas iskreno pitam. Pa da li ste vi normalni? Nismo krenuli Omegle, nismo krenuli TikTok reakcije. Već vas u toliko broju ima. Hvala vam puno, ljudi moji. Zamislite, budemo naći na Kiku. Mislim da je Roštan ima 11.000. I opet da kažem, nadam se da niste ljuti na mene što sam prešao na Kik, jer opet, to je za dobrobit mene, znači bukvalno će biti dosta i bolji streamovi, imaću veći budžet i kako se zove da uložim u klipove, tako da hvala vam stvarno puno što ste u ovolikom broju, ljubi vas brat. Simi, samo zbog tebe sam, u al nas, sam...